Jedan od najpopularnijih pevača mlađe generacije i vlasnik hita Ego, čija popularnost ne jenjava ni posle više od 3 meseca, dodatno je podgrejao već tropsku atmosferu na Crnogorskom primorju i sa nama razgovarao o svemu onome što do sada nije iznosio javno. Milan Stanković. Iako se čini da je Sedmoj sili poslednjih dana izuzetno teško da dođe do Milana Stankovića, našoj ekipi je to pošlo za rukom, i to u Kotoru, gde je pevač imao zakazan nastup. A pred sam izlazak na scenu, otkrio nam je kako podnosi ove tropske vrućine. Meni je mnogo vruće ovde. Ja ne znam što ste nas smestili ovde gde su rashladni uređaji i šta je ovo za svetlo, šta je ovo? Da, za svetlost. Da, i da napravimo malu pauzu, pa ćemo da napravimo, samo ne mogu da se sijam ovde kao ono prase. To pobesnim onako, ono, besnim na vrućinu i psujem što je ono preko 40 stepeni. Da nastup se trudim da malo ćutim i da se ono smirim i skupim, jer ovih dana nikako ne mogu da se pokupim s obzirom na to da smo svaki dan u nekom drugom gradu. Stankoviću od samog početka njegove muzičke karijere mogli smo da pročitamo razne naslove, koji su najčešće bili neistiniti. A poslednju nizu koji je usledio bio je naslov da je pevač počeo da razgovore sa novinarima i naplaćuje. A ovoga puta premijer nam je otkrio da li su ove tvrdnje i istinite. Nisu normalni. Mislim, ima u tvom poslu stvarno nekih pojedinaca koji nisu normalni stvarno, ali ovaj, ja nikome nisam tražio nikad novac za intervju, svakako mislim da je to nebulozno, pogotovo kod nas raditi. Stvar, ja sam neko ko je godinama imao neku lošu medijsku sliku upravo zbog takvih nekih tekstova i predstavljanja mene, i na kraju ništa to se ne važi. Nema veze, ne naplaćujem intervjue, eto, mislim, kamo sreće da i to može se naplati. Kako i sam izjavio da poslednjih par meseci izuzetno naporno radite, tako sa svojom muzikom obilazi ceo svet, Milana Stankovića nismo mogli da ne upitamo da li spava mirno. Ne spavam mirno. Je li to možda zbog nove pjesme Rade Manojlović, pošto... Super, radi na nova pesma, nemoj previše. Da, zbog toga. Dobre, radite, kao je, spavim. Rada je kvalitetan pevač i generalno sve što ona radi meni se sviđa, ali što mene povezujete sad za tim? Mislite da je meni, pa... Pa da, valjda je ona to izjavila. Sad će svaka pesma koju... Je li ona izjavila? Jeste, stvarno je pa... Pa nije ona. Da je. Volim te da mi dobro nije. Čini se da će samo vrijeme pokazati da li je nova pesma Rade Manojlović Spavaj mirno Milanu zaista i posvećena. A do tada dobili smo odgovor na pitanje da li pevač planira da neku novu pesmu posveti upravo njoj. Završili smo s tim. Završili smo. Otpeo sam Faktor rizika, to je to. I dok se na pomen starih ljubavi pevač samo osmehuje, a o novima ne priča, pristao je da sa premijernom ekipom podeli i interesantnu ponudu koju je dobio po samom dolasku u Kotor. Sad prolazimo, ulazimo ovde i neka djevojčica kaže ženi me tu sa majkom. Tako da ovde sam dobio ponudu za ženitbu. Možda dođemo ovde u Kotor da se oženim, bilo bi dobro. Nema sumnje da ukoliko se pevač odluči da sudbonosno da izgovori upravo na Crnogorskom primorju, našoj kameri to neće promaći. A do tada pevaču smo poželjeli sjajan nastup, kao i veliki uspeh novih pesama koje se u njegovoj muzičkoj kuhinji već uveliko krčkaju.